Gde su moja braća, dobrodošli u još jedan video. Danas pokušavamo da napravimo lovo, ali preko case battle-ova. Nema otvaranja kutija, nego ćemo, mislim, svako je otvaranje kutija, ali ćemo pokušati protiv nekih drugih ljudi na sajtu da napravimo neke pare i nadamo se da napravimo profit. S obzirom da u prethodnom klipu nije bilo neki profit, samo smo se vratili na nulu, danas hoćemo barem da napravimo neku lovu. Krenut ćemo sa nekim case battle-ovima koji su malo manje para, pa onda ćemo da idemo ka višem, sve dok ne vidimo gde treba da stanemo. Ako napravimo previše para, onda ćemo da budemo znova, hold up, stani. Vi kao što znate, u opis ovog klipa imate promo kod REMA, Hellcase REMA link, ili jednostavno uđite na sajt i gore desno, kada se sign-inujete preko Steama, imate promo kod gde ukucate REMA, imate 7 centi i 10% depozit bonusa na prvi depozit, ja mislim. Nisam siguran tačno, ali proverite naravno. Meni puno pomaže, ja neću mnogo da dužim. Ja neću da te krivim glasa da mu čujem, nego to moje. Izvinjam se, ali možda je dosta vas izašlo sa klipa zbog ovog pevanja, ali šta da se radi, brate, moraš nekad da budeš svoj. Moram nekad da pokažem, vidi, case battle od 4... Znate da imam 4780. Istog trenutka bi ušao u ovaj case battle. Znači, bez razmišljanja bih uleteo u ovaj case battle. Evo, 30 dolara case battle sa... Ne mogu, nisam stigao na vreme. Nisam stigao na vreme, tako da ćemo mi krenuti sa možda 5 dolara. Evo, 5 dolara case battle. Nije mnogo, ali možda nas nešto onako pecne na jako. Da vidimo da dobijemo... Ćuti. Naravno da sam ja... Uvijek sam na case battle-ima, nikad nisam imao sreće, brate. Ovaj Griffin, naravno, izgubili smo ovaj case battle, ali nema veze, bio je jeftin, tako da bolje da gubimo ove jeftine na početku. Opa, 36,5, evo, ulazimo. 7 kutija, nisam proverio da su 7 kutija, ali nema veze. Idemo, iz ovih 7 može da da nešto poprilično lepo. Njemu, meni ne može da da poprilično lepo, njemu može, očigledno. Da vidimo, ovde smo na istom, i field tested i battle scar košto je isto, zanimljivo. MK, ovde sam bolji, ali naravno nedovoljno bolji zato što on ima elite build. Ovo još jedna Mčica, opa, možda ga stižemo, možda polako gradimo nešto, ali ne. Kako sam se ponadao, tako je odmah stalo. Posljednje dve kutije, da mi fire serpent sad. Neće da mi da fire serpent. Nisam ni mislio, ali može da se nada čovek, nikad ne znaš. I na kraju neka Mčica koja i nije tako dobra, ovaj case battle gubimo. On je dobio 51 dolar. Dolar. 83 dolara, evo već klajmbujemo polako. Ma, koliko kutija ovde ima? A što ne pogledam, 17 kutija, zašto nisam pogledao koliko kutija ima? Nema veze, može da bude profit barem. 17 kutija može da bude profit ako on dobije nešto dobro, ja dobijem nešto još bolje i onda bukvalno napravimo ozbiljne pare, jer sad za sad sve case battle-ove smo izgubili. Ovde mi daje 5 noža, ali naravno na kraju će da mi da Crimson Web Bullshit Star Trek. Da vidimo. Uff, Wasteland Rebel, dobro, dobijam ga, ali sve mi se čini da će da dobije neki AWP, onda će da me ugazi na max ili nešto da će da dobije. Tako da, nema veze, ajde, otvaramo, pa ćemo da vidimo, evo ga, evo šta ste, da ste sumnjali u moju intuiciju. Neverovatno, Hyper Beast čovek dobije i šuri me u ovom case battle-u za sad. Dobio sam ovaj kartel, ali ništa za sad dobro, dobio sam i ove melondrame i dalje vodi za oko 26 dolara. Tako da, uf, i ovde dobije od 7 dolara, da, ne piše se dobro, braće, osim ako ne kapne neki nož ili nešto. Ako ne kapne neki nož ili neki jaki pištolj, nešto Star Trek, nešto, ne. Vodi za 30 dolara, sad je već veoma teško da se dobije, 24 dolara, imamo još 4 kutije, ali te 4 kutije mislim da nam neće mnogo pomoći. Jer, ako ne dobijemo neki nož ili neki veoma skup skin, ne postoji šansa da dobijemo ovaj case battle.
I kako mi se čini, za sad definitivno ne postoji šansa. Možda neki Asimov, ne. Možda neki Asimov, lik je dobio $140, $150, to upravo vam to kažem, za $80 case battle je i više nego dobro. $167 case battle, sačekaćemo malo da vidimo da li će neko da uđe, ako ne uđe igramo sa botom. Međutim, protiv bota nikad ništa nisam dobio, tako da se nadam da će barem ovde da pecne nešto, ali pitanje je. Nema nikog. Ne mogu mnogo da čekam. Profesor Rosetta Killing. Ajde da vidimo, profesore, šta imate da kažete. Jer nešto nisam baš, znaš, šta se ovde dešava. Možda treba F5. Šta se desilo sa profesorom i case battlom? Joined. Nisam joined. Watch. Ne. What? Dobro. Očigledno se ništa nije desilo sa tim. Možda je najbolje da ja kreiram neki battle. Kreirat ću battle do $100. I vidimo od $50 kutije. Tipa dodat ćemo Undying. I dodat ćemo Grandmaster. To. I stavit ćemo za 3 igrača da bude. Za 3 igrača, $100, ajde. You've created case battle. Hoće li neko da uđe za $102, dve kutije, 3 igrača. Ajde, braćo, još malo pa nestalo. Za 3, 2, 1, ništa, idemo. Alana Bumbač i Vada Hamil. Da vidimo da li će oni uspeti ovde, opa, ove case battle i krenu, da mi nešto jako, molim te, daj mi nešto jako, vidi što dobije, Au, brate moj, koji je ovo mogao da bude profit, $270, up, $140, ajmo. Mora da se vrati nekako pare, a vratit ćemo pare preko zipera, ajde ziperu, ajde ti ćeš da me ispoštuješ zato što sam sve case battle-ove gubio do sad. I nastavit ću izgleda da gubim case battle-ove. Mada nožić neki. I tu je bolji, brate. I tu je bolji, najlaganije. Znači, može li nešto da krene za mene? Vidi ga, dobija i ovo, brate. Ne, ovo nije skupo. Tako da smo još jedan case battle izgubili, dragi moji. On je dobio $280, znači duplo od ovoga što je stavio. A mi za sada baš nemamo sreću, tako da ćemo da kreiramo naš case battle, još jedan, koji će da bude od $200. Znači, sad ću na maks, idem na jako, ili će da bude, ili neće biti, razumeš? Stavit ćemo Panda Knife i stavit ćemo Gloves. $250 case battle za 3 igrača. Idemo na create. Ajde. You've created case battle. Da li će neko uđe za $250? Prvi put, drugi put, treći put, ne ulazi niko. Morat ćemo da igramo sa botovima. Nažalost, ja ne volim da igram s botovima jer uglavnom gubim protiv njih. Ali možda će sad da me ispoštuje da mi da baš jak profit. Ajde. Nož, katastrofa. Ali tu smo negde, barem za sad, ovaj drugi skin odlučuje. Braćo, je li moguće ovo? Mi nismo dobili nijedan. Ovaj case battle je bio 600 i nešto. Idemo na... Evo, $55 za kraj. $55, 5 kutija, znači svaka kutija po $11. Da vidimo možemo li nešto da vratimo nazad, da napravimo još jedan jak case battle za kraj. Ali za sada kako kreće ovo, braćo, mi baš nemamo sreće. Baš nemamo sreće danas. Evo sad smo dobili neki skin ali džave, ovo su neke mala lova, nije to nešto previše da se prave pare. Možda izbaci ovaj case hardened ili blue steel, kako je već nož. Jer mi već ušli smo ovde, dobili smo mali profit. Šta je ovo? Profit od
20 dolara smo dobili profit, jel? A da, ovo nije ništa, iskreno, a napravit ćemo jedan battle za kraj. Jedan battle za kraj, 150 dolara kutija, 3 igrača, evo, 159, nemam para za 150 dolara. Napravit ćemo za 3 igrača. Idemo create. Sačekat ćemo neko da uđe, ukoliko želi, ukoliko ne želi da uđe, idemo sa botovima koji će verovatno opet da me dobiju, ali šta je tu je? Šta je tu je? Ipak nema ništa. Ajde, molim te, daj mi jak skin. Daj mi gold abarask, šta god mi daj. Jo, već smo u problemu. Brate, moguće da ne mogu da ni jedan case battle, braćo, ni jedan case battle nisam dobio. Ostao sam na 600 dolara. Krenuli smo sa 760, ostao sam na 6 dolara. A tamo sam mislio da će case battle-ovi da mi naprave lovo. Nikad mi nisu bušili ovoliko, ali sad su mi izbušili za sva vremena, ja mislim. Ali dobro, šta je tu je? Zato je kocka velika igra i rizik, razumete? Pazite kako se kockate, definitivno ako imate ispod 18, nemojte to da radite. I ukoliko nemate pare sa kojima to, možete da radite čisto iz zabave. Kocka je igra skupih ljudi. Pokušao sam da budem pametan, ali iskreno ispao sam takav glupa na kraju da ću samo da kažem, vidimo se u sledećem klipu. Ćao! We'll be right back.